počelo je. Je. Kak idemo? Ljudi, evo nas na novom videu. Pozdrav. Ljudi, I dobrodošli. u novi video. Šta radimo? Danas ćemo otvoriti kartiće nogometaše. Sličice nogometne. Da. Ali sigurno će biti košta za 1 euro. Pa 1 euro košta, da, idemo vidjeti je li ima u Kauflandu, može? Dobro. I malo, nismo dugo ja i ti video snimali. Gdje ti meni reci? 3 put smo snimali video. Da, nismo sad dugo snimali ja i ti video, jela? Da. Nemoj da me lupiš, čovječe. Da. Ej, jel ideš u vrtić? Ha? Jel ideš u vrtić sutra? Ne. Nego? Kad ideš? Odmor je. Odmori, u ponedjeljak ideš, a? Da, ponedjeljak. Baš lijepo. Pa će onda sutra biti odmor. I sutra je odmor, da. Daj mi reci, koji ti nogometaš najbolji? Od Haalanda. Haaland je najbolji. Da. A iz Hrvatske ko ti je najbolji? Luka Modrić. Bravo. Viš kak ti sve znaš, čovječe. Ali Haalanda nema u sličicama, znaš? Ali ima Luka Modrić. A Luku Modrića smo već dobili. Da. Ali trebamo i Haalanda dobiti. Pa nema ga u sličicama. On nije u sličicama, znaš? Da. Ali Luka Modrić je i Luku Modrića smo dobili. Adres? Što ovaj radio Fox? Opa! Ej, šta ćemo još kupiti? Ha? Neke Pokemone. A ne znam, baš ne imaju Pokemoni. E? Ne znam je li ima i nogometne sličice uopće. Hoćeš da ti kupim neki sokić? Da. Može. A evo neki sokić kupit. I neku igračkicu. Neku igračkicu. Ako nađemo nekog monstera kojeg nemaš, kupit ću ti monstera, može? Ja nemam još niti Rex monstera. Imam ga. Moram vidjeti kakvih monstera ima. Sigurno imam Shark penis. Ej, jel bi ti išao s tatom u Berlin? Da. Da gledamo ja i ti utakmicu. Da. A kak ćemo ak te potera piškit na sred utakmice? Neće me potjerat piškit. Neće te poterat piške? Ne. Daleko je Berlin, znaš ti koliko imamo do Berlina, ja i ti ja budemo išli. Morat ću kupit lisice za ruke da te zavežem da mi ne bi negdje se izgubio. Znaš? Jesi ti kupio lisice? Nisam, ali ako budeš stvarno išao u Berlin, moram ti kupit lisice. Jer ti ćeš se meni izgubit u onoj gužvi. Idemo navijat za Hrvatsku. Da. Jel bi išao s tatom? Da. Ajoj, teško da će tata ići, ali nemam kartu. Znaš, a mami rođendan tada, kad trebamo ići. Kako li će bila sama? Misliš da smije sama tu da trči? Ne? Ne smije? Ne. Ja može umrijeti. Ljudi, gužva je za poludit. Nećemo se puno zadržavati. Da vidimo malo šta ima. Paket smo vratili što smo i htjeli. I idemo vidjeti jednog monsterića ako ima. Može? Da. Čekaj, tu je negdje blizu monsterić. Ako imaš, ako ih već sve imaš, neću ti isti kupovati. Dobro? Hop, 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 hop. Au. Molim te. Joj, ajde, čekaj. Dođi. Polako, samo polako. Opa. Evo ga. Gle, nekih mali. To je mali, da.
Jel ih imaš sve? Tih ne. Ovakav imaš? Ne. Nemaš takav. A ovakav jel imaš? Mačo, taj nemaš isto. Čekaj. Taj mi treba, nema. Taj ti treba. Da. Jako ga, nisam ga nikad imao. Nisi ga nikad imao, vaj pa sad ćeš imati. Gdje da vidimo? Ne možeš dobiti, može Seka nešto dobiti, ali ti ne. Hoćeš uzeti taj? Da. Ne taj, drugi ovaj. Taj. Taj uzmi. Jako. Opa, šulim. Jesi izabrao? Da. Ćemo neku sitnicu Seke vidjeti da kupimo. Da. Šta ćemo Seke kupiti? Ajde idemo da vidimo. Ajde prođi vamo da ne smetamo. Sad smo kupili što smo trebali. Di si? Ajde, prođi tu. Ajde da vidimo ali ima ovdje Seki nešto da kupimo, dobro? Pa jednu ovakvu nema, ja mislim. Vidiš. Opa! Joj! Kak se zove? Jolly? Hoće to kupit? Da. Čekaj da vidimo ali ima još kaka. Ili samo Jolly? Samo je Jolly. Tata joj je zadnji put kupio veliku i kupio je istu kako ima. Vidi ovu barbiku, joj! A što se Seka ne igra s tim, znaš? To je problem. Kupimo Seki, ona otvori i ne igra se onda više s tim. I šta onda, ništa. A neki balončić. Evo nas ljudi. Jesi ti pokrenio video, jesi? Da. Evo nas ljudi. Na brzinu smo mi ovo obavili. Dole sam upalio. Nisam, vidiš. Morat ćemo ponovo. Tako. Evo nas nazad ljudi! Šta radi ovaj? Da je lizalo je od jagode. Od jagode je. Lizalo od jagode? Da. Kupili smo ljudi šta nam je trebalo. I idemo sad kući. Vratili smo paket. Ovako sad tata prebaci na sve. Čekaj, može tako sad još. Sva sreća kod nas kiša pada opet. Evo me, tu sam. Ljudi moji. Sad prije nego što sam išao u Kaufland, kažem ženi kako mi se stružu ove srećke. I rekao, ajde kupit ću par komada. Pa ću strugo da vidim kakve sam sreće. Jer nešto sam i sanjao. I rekao, idem probat da ih ostružem. Pa ćemo vidjeti, kad dođemo kuć strugat ćemo. I kupili smo ove. Tata je kupio. Ovo su vam sličice za Europsko prvenstvo u nogometu. Tata je kupio album i sličice i ona su, međutim ona je još mal i onda to tata mora popunjavati. A tata je to volio skuplja kad je bio mali, jer ja sam inače lud za nogometom. I obožavao sam sve to i evo sad sam si kupio i skupljam sličice ljudi, možete li to vjerovati? Malo neke zanimacije čovjek da ima, čujte, ne pijem, ne pušim, ne kockam, šta me briga onda mogu ja sebi nešto, Skočkari dobiju. mogu ja nešto sebe priuštiti.
Skocka imamo već. Skocka imamo već. Da. Tako da idemo sada kući. Nama je Kaufland jako blizu pa nemamo tu puno vožnje, nemamo ni 5 minuta. Idemo sad, nemoj lupkat molim. Idemo sad kući i pa ću vam kad dođem kući otvoriti paketiće da vidite kako to izgleda i strugat ćemo skupa ove srećke. Pa ako dobijem nešto odmah da vam prijavim da sam postao milijunaš. Ali to je teško će da taj film gledati. Joj, sad kad kažete kad bi dobio milijone ili bi prestao snimat za YouTube, onda bi još više snimao, ali onda ne bi morao ići raditi. Onda bi još više snimao i još više bi show pravio, ali dobro, nema veze, polako sve to. Čovjek mora biti umjeren u svemu, tako i u novcima i u svemu. Majstor, aj još malo lupaj. Pa prije 3 sekundi sam ti rekao da ne lupaš toliko s tim. Dobro. Već ovaj neki svatovi, gle. Joj. Da, neki svatovi. Tako sam vam ja jednom ljudi išao. Ispred mene se vozio neki lik. Pa neki A klasa Mercedes je bio stariji. Ali je lik bio pijan. I vozio ispred mene i ovako u ulici. Kao što je ova odvali retrovizor i nestane. I ja vidim iza meni mašu da stanem. Ja rekao, brate, moram lika stići. Još ću ja ispast kriv. I ja njega zaustavim nakon 200 metara. I ja izletio iz auta i kažem ja njemu, čovječe, si ti vidio da si lupio retrovizor i razbio? Kažu on ne. Rekao, aj se vraćaš sad nazad ili ću ti zvati policiju. I nekako, neće, nije on, ovo, ono. I ja rekao, dobro, zvaćemo policiju. Rekao, zvaćemo policiju, pa ti onda se s njima dogovaraj šta i kako. Jer moj nije retrovizor udaren, na njegov udaren. I ajde, on se okrene i vrati. I ja dođem i kažem, dečki, čiji je auto? I oni gledaju, ne kuže ništa, kaže, pa od nekog lika unutra, ako zovite ga, jer mu je auto udaren. Neću da ja ispadnem kriv. I ja rekao, ovaj čovjek je udario auto i rješavajte to s njim, ja vas lijepo pozdravljam. Tako da sam morao vidjeti ovog luđaka, jer ko zna šta bi se meni desilo. Ja kakav sam malar, došla bi mi policija za pola sata. A ovako bolje onda mir, riješim to i gotovo. Idemo gore, otvaramo. Evo nas na srećkama, ljudi. Šta je to? Bubamare. Moguće da dobijemo 10.000 eura. Šanse su premale za to. Šta želiš, bebo? Ha? Prstić. Jel mokar? Jo, evo ga, gotovo. Evo ga, tata obrisao, bravo. I sad ćemo struga da vidimo šta možemo dobiti. Ovdje su nekakva pravila, moramo dobiti vjerovatno jedan... Vidjet ćemo sad, ne znam. Mi imamo ovdje srećke, ovdje mislim da moramo dobiti upitnike. Ja ću probati strugati sad prvu, pa ćemo vidjeti da li ćemo išta dobiti. 28... Ali moramo vidjeti šta trebamo dobiti. 23, 26... 33... Sad šta? Ove su nekakvi brojevi. Vidimo šta je gore. 19. Smijem ja malo? Da, daću i tebi.
Ha, broj 19, ako imamo, dobijemo ovaj iznos. A mi nemamo. A što? Aj ti sad, Jan Jonasiću. Moraš ovo blue strugat, ajde. Da vidimo kakve ti sreće imaš. Tako, tako. Hoće tata strugat? Ne. Neće. Sad će tata uzeti drugi novčić pa će tata strugat, dobro? Jesi ostrugo? Da, gled kakav je. Pa nisi do kraja ostrugo. Daj mi drugi noć. Pa zašto ćeš ti drugi? Daj meni onda taj. Mama, hoćeš ti strugati jednu sreću. Treba nam broj 22. Mi naravno nemamo broj 22. Da dobijemo 2 eura. Da dobijemo 2 eura, treba 22. Da. Moj broj i moja šansa. Nemamo ljudi ništa, evo. Mislim da je to tako, ali ja ću to svakako provjeriti. Na kakav jarboro? Ajde sad, tata, još malo tvoje ostruže. Ja ću odstružiti. A nisi do kraja, dobro. Hoš ti da jedno ostružeš? Kaže ovako. 7, 27, 31, 10 eura broj, 8. Ništa. Ništa. Koliko ima ovih 4? 5. Evo ti, mama, jedno Ovdje ostruže. nema ništa. Pa moraš ostruga? Aha, ovdje moraš. Nisam skužila. Jesi ti dobio šta? Evo i tata. Broj 9. Nemamo ništa. 5, evo. Tata, ja ću strugat. Nema. Za koliko je? Za 100 eura. Nema ništa. Ništa, idemo bubamare. Sad ne znam što je kod bubamara, ali mi to moramo još provjeriti. Evo mama, tebi bubamare, pošto ti voliš bubamare. Ja volim isto bubama. Ti ćeš dobiti gljivice. Evo, Seka će dobiti djetelinu, a tata će uzeti novčić. Bubamara, da. Bubamara. Smiješ ista istrugat. Smiješ. Čekaj, stružeš ovo? To stružeš, da. Moramo skužiti šta nam treba tu. Vjerovatno 3 iste. Molim ljubav. Seka. Nema ništa. Došli ste i uzeli ste mi oba dvoje novčić. Evo izvoli. 3 iste. 1 Opa, dobitan. 10. Ako imaš 2 iste i potkovu, dobitan je dupli. Jao, šade. Zweimal 10, gdje potkovom treba biti? Pa ne znam, ne mogu skužiti, vjerojatno tu isto negdje. Bubamara, evo ljubica bubamara, evo. Šteta. Šta je Jonasić? Odusto si. Kakav broj imam, gle. Buba. Aj, struži dalje. Evo ovo Jesi ti si strugao? primio. Da, uzela je Seka. Evo ti struži ovaj, ajde imamo ti ženice. Šta ovo piše no? Pa evo, opet ništa. Obruten! Ten, da imamo. 2 puta 100, Pusti. 2 puta 10.000, nema ništa. Ček tata malo što struža. Evo još jedna ostala. Ko će strugati još jednu? Ja ću.
hajde Jonas. Ja sam dobijemo. 10 Čik. 10 Bliling. Odi, sjedi kod mame svoje, ajde. Ajde, struži ti. Daj. Čekaj, Ljubice. Trebam. A šta je bubamara? Ništa. Daj. Ajde, struži ti se, bravo. Evo Jonas struže zadnju da vidimo jesmo dobili nešto. Ne mogu strugat. Češ ti pomognem? Ajde. Pomozi. Opa. Aj kod drugi. I strugo. Ko je drugi strugo? Dobili smo 4 eura! 4 eura! Jel imamo potku? Možda 8. Ljubice, dobiješ 4 eura, bravo, čestitam. Evo ga. 4 eura smo dobili. Jel ovo potko? A šta je ovo tu? Ili to nisam dobro strugao? Crno je šta. Ovaj? Da i ovdje imaju tako neka slova. E, A. Evo ga ljudi, 4 eura. Dobili smo. Evo ga ljudi. Osvojili smo 4 eura. 4 eura! Ovo je... 4 eura! 4 eura! Ovo je bilo više ovako iz, eto, malo, i da budemo radoznali i da vidimo šta možemo dobiti, ali ne isplati vam se ovo. Kaže, ja zadnji put, ja mislim da sam bio možda 7. razred ili 6. kad sam zadnji put, to je pred Europsko prvenstvo 98. sam zadnji put kupio strugalicu. Tad mi je mama kupila i tad sjećam da sam dobio vapu po 5 kuna, ja mislim. To je to, ništa. Osvojili smo nagradu na lutriji. Sutra to idemo podići da se obogatimo i gledajte nas, komentirajte, ostavite jedan like, komentar. Vidimo se u idućem videu. Ćao ljudi.